zahvaljujući razumevanju Savezne uprave Carina i Ministarstva unutrašnjih poslova, evo me na graničnom prelazu Gradina, sve u želji da vam pošaljem informaciju o tome kakva je situacija na prelazu, da li ima gužve, da li ima naših državljana ko putuje za Grčku. Inače, ono što vidimo u odnosu na prošlu godinu da je manje vozila, ranije su kolone bile mnogo duže, i ono što smo takođe primetili maločas kada smo došli, da je više bilo gužvi i duža kolona na granici na ulazu u Bugarsku nego što je ovde na našoj strani. Bugari, naime, na ulazu tamo morate popunjavate neki upitnik, a ovde kod nas samo da pozdravite carinike i da nastavite dalje. Za koji trenutak razgovarat ću sa Emilom Petrovom, šefom prelaza na graničnom prelazu Gradina na putničkom saobraćaju.